Zdravo svima. Danas otvaramo 3 kesice Disney Mystery figura. Serija 3. I dalje su to jedine koje sam uspjela da nađem ovdje kod nas. Sad ćemo da vidimo. Od ove 3 kesice, ova u sredini je baš teška. Znatno teža od ove druge dve. Tako da mislim da je u ovoj moguće da je Sally, jer on mi deluje nekako najteži. Mada može biti da je Rapunzel, ona isto deluje kao velika figurica. Ove 3 su nešto baš lagane. Za sada imam Balua. 2 puta sam izvukla Balua. Sad ćemo da vidimo šta je sljedeće. Ajde, prvo ću ostaviti za kraj. Evo prvo ova. O, ovdje je Rapunzel. Baš je lepa. Lepi su joj detalji. Ima neko malo nešto da šiškava. Baš je fina. Baš je fina. Idemo dalje. Ovu najtežu ostavljamo za kraj. Ovdje. Ne znam šta bi moglo da bude. Navijam za Dori, ali vidjet ćemo. Evo ga. O, iz Toy Storya. Zaboravila sam kako se zove. Bullseye. Evo ga. A sladak je. Bitno je da nisu duplikati. Dok ne dobijamo ceo set. To je važno. Evo ga. Bullseye. Lep je. I treći. Ne deluje moguće kao Sally. Ne, sad ćemo da vidimo. Ajde, treća. Baš je teška. Ova figurica je baš teška. Trebala sam donesti magicu da vidimo koliko je teško. I Sally! A jeste, baš je teška i mnogo je sada. Monsters University je jedan od mojih omiljenih crtača Disneyevih. Ljubičaste tufne. Šteta što nema Mike. I onda se izvuče. Dobro, možda ima u nekoj drugoj sezoni, vidjet ćemo. Tako da u ovom izvlačenju imamo Salija, Rapunzel i Bullseye. Super. Važno da nismo dobili ni jedan duplikat. Dobro je. To je to. Pozdrav svima. Vidimo se.